Ovo je velika stvar što smo uopšte dobili mogućnost za dalje stručno usavršavanje, što će svako značiti za dalji rad. Dugujemo veliku zahvalnost za prvenstveno lokalnoj samoupravi, Domu zdravlja kao i opštoj bolnici za ovu priliku što su nam pružili. Tako da, velika stvar je ovo za naše stručno usavršavanje.